pošto sam stalno ono, prepisivao, a tamo u Americi prepisivati je kao krasti. Znači, to je ozbiljan prekršaj, izbačite s fakulteta ovako. A ja sam stalno tu. U malo me nisu izbacili s fakulteta, ali bukvalno zadnjih mesec dana. Treba da se napiše neki 14 kucanih strana, tema koju god hoćeš ti, na času istorije. I naravno, ja pišem temu Srbija, ratovi. I zovem svog kuma, a on je bio stari, brata od kuma, i on je završio fakultet u Americi. Kaže, meni imam top. Pisao sam u Srbiji kad sam ja završao. Kažem, stvarno, daj mi to. I on mi da sve to. I ja ono, predam sve to, sve kako treba. Copy paste? Ma da, sve prepišem. I čekam sad, znaš. Profesore, to je pročitali moj. I on kao, jesam, posle časa kao dođi. Kao, znaš, kao sad bita. I on kaže, meni vidi, imat ćemo sud. Ovo si sve prepisao sa interneta. Kaže, ne, vratit ćeš biti ispečen s fakulteta.